Verujem da smo se okupili sa jednom zajedničkom željom i iskrenom željom da Srbija bude bolje mesto. Da bude mesto iz koga naša deca sutra neće želiti da odu. Ja, odmah da kažem, nisam političar, ja sam samo nastavnik. Govorit ću uglavnom u ime svojih kolega, kojih ovde ima popriličan broj kao i prošle subote. Zbog čega su oni tu, pokušat ću nekoliko rečenica da vam objasnim. Ako bismo hteli da stvari menjamo na bolje, u Srbiji jedna od delatnosti koja svakako zaslužuje bolji tretman, bolji položaj, to je obrazovanje. Obrazovanje u bilo kom smislu, od predškolskog do visokoškolskog. Hoću da vam kažem nekoliko podataka koji najbolje ilustruju situaciju u obrazovanju. U prethodnom upisnom roku na univerzitetima u Srbiji najmanje upisanih studenta bilo je za nastavnička zanimanja. Recimo u Beogradu na matematičkom fakultetu upisano je 8 studenta matematike i 3 studenta fizike, a u Novom Sadu 3 i 2. Ništa bolja situacija nije ni sa ostalim. Konkretno srpski jezik na Filološkom fakultetu u Beogradu, gde ima nekoliko grupa za jezik, u prošlom upisnom roku je upisano ukupno 70 od 250 budžetskih mesta. Prema poslednjim podacima ove godine, odnosno u ovom upisnom roku, bit će još gora situacija. Ja mislim da vam ovi podaci dovoljno ilustruju koliko je interesovanje za zanimanje i za rad u školi. Naša deca su svakako pametnija od nas. U svakom slučaju ne žele da se opredele za vrlo zahtevne i teške fakultete, da bi sutradan jedva sastavljali kraj sa krajem uz jedno opšte omalovažavanje. Radim u školi 30 godina. Mogu odgovorno da kažem da nikad nije bilo ovako. Potpuno ignorisanje, obrazovanje gurnuto na margine, ne radi se samo o materijalnom položaju, mada i to je jako bitno svakako, ali radi se o tome da postoji jedan trajni nesklad i nesporazum između ljudi koji vode obrazovanje i nas koji radimo u školama. Konkretno, naše mišljenje, ideje, inicijative ne nailaze ni na kakvo razumevanje niti odobravanje. Mi jednostavno imamo samo plan da održimo časove i da se time sve ostalo završi. Što bi naš narod rekao, vlastodržcima kao da ne odgovaraju obrazovani i pametni ljudi, jer teško je izgleda njima upravljati i vladati. Ima tu, sad moram da priznam, nešto i do nas koji radimo u školama. Nekako smo pasivni, nekako ćutimo, čekamo neke bolje dane. Sindikati naši, Boga mi, nikako ne mogu da nađu zajednički jezik. Nismo učinili ništa u poslednjih nekoliko godina u pogledu boljeg statusa obrazovanja. Dozvolili smo da deca, odnosno beogradski đaci, traže bolji položaj prosvetara. Konkretno iz Park Beogradskih gimnazija pre u maju mesecu su se oglasili sa tim da se bore za naš položaj. Mislim da to, naravno da mi moramo da učimo od dece, mi ćemo uvek da učimo od dece. Međutim, ovaj trenutak kada ipak moramo mi da držimo čas. I to ovde, na ulici. I studenti Beogradskog univerziteta i ostali studenti su se aktivno uključili u ove proteste, kao što znate. A znate šta se dešavalo sa jednim od njih? Pratili ste pre neki dan na televiziji, on je provučen kroz pravo blato. Na njega su se okomili tabloidi i televizije, skupština, odnosno jedan od ministara. To ste sigurno pratili.
Taj Pavle ima 21 godinu. On je budućnost naše zemlje. A ja se nadam da će ovi uskoro da budu prošlost. Malo pre koleginica reče nešto što mi se dopalo i želim samo da se nadovežem. Svi ste pratili situaciju sa malom Ninom iz Novog Sada, koja je na ulicama prodavala krofne da bi lečila svog bolesnog oca. Ja se nadam da u Srbiji ljudi treba da se leče na jedan drugi način, a ne solidarnošću i dobrovoljnim prilozima i ne znam, SMS porukama. U ovom trenutku imam utisak da mi živimo u paralelnoj stvarnosti. Postoji jedna stvarnost u kojoj smo svi ovde, koju osjećamo na svojoj koži, a postoji jedna druga stvarnost koja se ostvaruje putem tabloida i nekih televizija i interneta i ne znam čega. I te dve Srbije, te dve stvarnosti zaista gotovo da nemaju ništa zajedničko. Mislim da vlada, da ljudi koji vode zemlju nisu pristupili ozbiljno ovim protestima. Nisu hteli uopšte da uzmu u razmatranje zahteve koje ste malo pre čuli. A smatram da ti zahtevi nisu ništa, Bog zna šta, i smatram da su realni i ostvarivi. Međutim, nije im palo na pamet da o tome pričaju. Opredelili su se za drugu taktiku, za taktiku zastrašivanja, za taktiku jednu agresivnu koja, verujem, ništa neće doprineti i neće rešiti bilo koji problem u ovoj zemlji. Ja vas pozivam sada, ovo je druga šetnja po redu, da svojim ponašanjem tokom šetnje pokažemo svima mir, dostojanstvo, ljudskost i da ne bude nikakvih incidenata i vređanja bilo koga. Samo na taj način možemo da se borimo za svoju Srbiju. Hvala vam.